kao stari madrigalisti. Prvi DJ koji nas je primetio je bio baš Fede Legrand. Oboji su doprinosimo 50-50. Oni su prevashodno zaduženi da vas plaše tamo, tako da hvala im na tome. Da li si čuo koliko puta tražim dan koji nedostaje? Kao neki moj id, neki unutrašnji poriv. Dobroveče, gledate Bunt. Ovo je bio samo uvod u sve ono što ćete večeras imati prilike da vidite. Naš prvi gost je Aleksandar Sedlar. Dokaz da se upornost, trud i rad isplate je i album prvenac ovog kompozitora, dirigenta, multiinstrumentaliste i producenta. Za PGP RTS on je objavio album pod nazivom Sali i Sedlari, koji čine odlično odsvirane i aranžirane numere sa humorističnim i eklektičnim tekstovima, kakve smo mogli i očekivati od Aleksandra Sedlara. Bolje mene zovi, bit ću ja okej. Polako bežim dan po dan, polako bežim dan po dan. Taj moj moment gde sam ja sam sa gitarom ispred benda je i dalje najkonkretniji i najdirektniji način komunikacije sa publikom. Zapravo, iako ga za dugo vreme nisam u smislu promovisao, ja sam svirao kao gitarista sa raznoraznim bendovima, ali nikad nisam bio ja taj koji zapravo je napred i koji svojom muzikom negde kroji taj svoj put. Tako da, malo sam kasno krenuo, ali neka sam krenuo. Poenta je da zapravo rock'n'roll je zapravo prvi počeo i tek je posle došlo i džez i klasika i sve ostalo. I super je i sve to me negde oblikovalo. Na kraju krajeva, kada sve te neke druge stvari prođete, onda ste i kao rocker drugačiji kad znate ove druge stvari. Bolje mene zovi, ma bit ću ja okej. Kad se bavite kompozicijom, vi ne razmišljate o tome da li je to gudački hvatat ili rock band, nego je više kao stvar, imate taj materijal i sad kako njega iskoristiti najbolje što možete. Tako da zapravo ta spojka zapravo jeste ono što je negde moja, možda u nekom smislu i prednost. I to negde koristim u toku svega toga. Znači sve vreme sam svestan tih nekih formalnih obrazaca, harmonskih rešenja, melodijskih rešenja, ali to su sve neki momenti koji su vam došli studirajući klasiku, ne studirajući rock'n'roll, mada studirajući rock'n'roll, pošto pre nego što sam krenuo da studiram kompoziciju, to je bilo kao skidaj Cepelina, skidaj Vlatka, skidaj šta god, tako da zapravo kombinacija te dve stvari je gdje ono što je u ovom slučaju čini mi se dobra stvar. Pa sučina, prebrančina i ljuta paprika. Tekstovi ne trebaju da budu posmatrani odvojeno od muzike. To je sve zajedno jedno nešto. Kad god radim, i na tekstu i na muzici, paralelno trudim se da postoje te dve komponente koje su negde usaglašene. Zapravo da muzika i tekst zapravo imaju jedno određeno delovanje koje ostavi određen utisak, koja god je tema u pitanju. Znači, kao stari madrigalisti. Na, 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 ni, na. Kada odeš daleko, sve ti nedostaje. Neke sitne stvari, koje bile su ti nebitne. Mamina kuhinja, sada nije tu. Trudiš se da navučeš strangere na vegetu. A mamin pasulj ti se javlja u snu. Pasućina, prebrančina i ljuta paprika. Gost Bunta je jedan DJ producentski duo, Divoli and Markvard. Otkako su najbolji prijatelji Marko Živanović i Vladimir Pavlović pokrenuli ovu muzičku priču, nastupali su na najznačajnijim festivalima elektronske muzike, ali iza njihovog rada su stala i svetska DJ i producentska imena. Njihovom uspehu svedoče i impozantne cifre na streaming platformama.
iskreno, obojica doprinosimo 50-50, nema tu ko više, ko manje doprinosi. Recimo, najveća prednost rada kada smo zajedno i u tome što, na primjer, nekada se zadesi da meni nije dan ili Marku nije dan, a trebamo da radimo neki nastup uveče, tako da u toj situaciji Marko onda preduzima svu odgovornost i obratno. I uvek je dobro da imaš u ovom slučaju meni najboljeg prijatelja pored sebe, da ti digne moral, da popriča s tobom, da se nasmeje, da bilo šta, ono, bukvalno dobro je imati. To bi svrstao u veliku prednost, još jednu kod DJ Duo. Prvi DJ koji nas je primetio je bio baš Fede Legrand. Kod njega smo izdali pesmu 2016. Ali i pre toga, pesmu koju smo izdali 2015. On je bio baš taj koji je prvi podržao to. 2017. smo izdali pesmu Batukada, koja je bila puštena i na olimpijskim igrama u Rio de Janeiro. Od tada bukvalno i Fatboy Slim je takođe vrteo tu pesmu na svim svetskim festivalima. Bukvalno DJ-evi pokupe jedni od drugih veliki disc jockey i onda među sobom dele tu muziku, ali tada i naš menadžment stupa na scenu kada su videli da se primila kod velikog broja stranih DJ-eva, tako su i oni krenuli da intenzivnije šalju promo i da rade marketing u određenim regijama i određenim DJ-evima. U 2016. godine nas je primetio Exit i od tada je sve krenulo, da kažem, uzbrdo. Nastupi na Sea Dance festivalu, nastupi u Japanu, nastupi u Africi, Alžiru, Maroku, Amsterdam Dance Event, tamo smo imali svoj panel gde smo mlađim producentima prenosili naše znanje. Takođe nastupi po Francuskoj, širom Evrope i celog sveta generalno. Cenim osjećaj kada pustite vašu pesmu i čujete reakciju od 10.000 ljudi, taj urli koji dođe do vas je stvarno neverovatno. Energija koja se prenese do nas od njih je neverovatna i to je ono što nas motiviše da radimo dalje i da produciramo još bolje pesme. U narednih 2-3 meseca spremamo još dva remiksa i još dve originalne pesme. Remiksi će izaći u našoj režiji, za našu izdavačku kuću, dok sami ovi originalne stvari izlaze za Sony. Mainstream muzika je jednostavno muzika koju najviše osjećamo i jednostavno sam pojam mainstream muzike ima toliku širinu da možemo iz svakog stila da uzmemo po nešto što nam se sviđa i ubacimo u naš stil. Naš cilj sa mainstream muzikom je definitivno, odnosno jedan od ciljeva je da budemo na svim mogućim svjetskim festivalima i main stage-ima, a pored toga da za koju godinu uzmemo i Grammy. Muzička grupa, odnosno muzički projekat Stefa Nemanja, je obradovao svoju publiku novim singlom Bez izlaza, za koji je snimljen interesantan spot. Nemanja Savić i Stefan Kovačević su ostali dosledni svom zvuku i uz podršku ostalih članova benda su nam poslali snažnu poruku kroz pesmu Bez izlaza, koja je izdata za PGP RTS.
imali smo tu neku ideju, taj neki riff koji je bio onako baš jak i trebalo ga je ispratiti i nadograditi. A ideju za teksta samim tim i za spot pesme sam dobio nakon jedne posete Kući strave, gde sam bio fasciniran prosto celom tom fikcijom kroz te hodnike koje prolaziš, onako izgubljen u nekoj stvarnosti, a opet nekako postojala je ta paralelna veza sa svim ovim što proživljavamo trenutno. Eto, kažem, imali smo baš jednu dobru ideju i hvala pre svega Kući strave što nam je izašla u susret da ovaj spot realizujemo kod njih. Snimanje spota je bilo strašno. Ja sam neko koji je morao da prođe tu Kuću strave jedno 5-6 puta, jer sam prvi put naravno dobio sam ideju, drugi put sada moraš drugi da upoznaš sa idejom, pa dovedeš režisera, pa dovedeš glumca, pa dovedeš ovog, dovedeš onog da prođeš i svako traži da sa njim prođeš, jednostavno da lakše u društvu. I na samom snimanju bilo je zabavno. Bilo je, bez obzira što je bilo strašno, jer imali smo moderatora, ja to kažem moderator strave, koji je voleo s vremena na vreme da upali neki efekat da ti isprepada, ono, da ne znaš gde si. To im je valjda ono, u krvi tamo u Kući strave, hvala im na tome. Ali je prevashodno bilo stvarno zabavno. Glavni akter spota, Pavle Jerinić, koji mnogi znaju po raznim ulogama u domaćim serijama, prevashodno sad, ne znam, popularna Igra sudbine ili za one fanatike i ljubitelje naučne fantastike serija Outpost, odnosno Predstraža. Tako da je Pavle zaista to maestralno odradio svoj deo posla, a naravno tu su i ovi ostali glumci koji su već akteri Kuće strave, oni su prevashodno zaduženi da vas plaše tamo, tako da za režiju naravno i celu tu videoprodukciju i ovog puta zahvaljujemo našem, da kažem, pridruženom članu Bojanu Stevanoviću i njegovu videoprodukciju Kani Lingus. Zaista i on odradio odličan posao. U Buntu vam predstavljamo spot Srećna i vesela beogradskog sastava Hrabri krojač. Nakon 10 godina postojanja, Hrabri krojač je objavio prvi album pod nazivom Pokreni se, a mi se nadamo da će vas njihova muzika i tekstovi ohrabriti i pokrenuti. Pesme su, iskreno rečeno, plod nekog našeg ličnog iskustva i događaja koji su se nama dešavali dok su te pesme nastajale. I zaista su neke onako potpuno intimne, a opet s druge strane postoji pesme koje imaju osvrt na događaje u društvu. Tako da je u pitanju krajnje intima ili krajnje ono, kako bih rekao, zezanje. Znači neki naš ono fazon koji smo ono izgurali. Sad kad razmišljam o članovima benda, to je neko pitanje koje je zanimljivo za mene, pošto sam uglavnom ja pisao te tekstove. To su ljudi koji ja smatram ono, boljim od sebe i verovatno najiskrenijim ljudima u mom okruženju. Čak sam u toj priči ja ono, kao neki medijum koji ono, piše tu iskrenost ono, koju osjeća
među nama. Neki ono opšti opis cele priče je vožnja koja se dešava. U celom albumu se dešava vožnja od dna do vrha. Nema tu neke sad velike filozofije. Vrlo jasno iskazane emocije, ono, sve su na terenu. Kad se saberu sve te pesme, ono, i svi nazivi pesama, dobijemo faktički jednu rečenicu, ono. Ne znam kako sam ja to poslagao. Da li si čuo koliko puta tražim dan koji nedostaje, javi se nebo, pokreni se srećno i veselo. Gost Bunta je i Igor Mišković, svestrani i zanimljiv muzičar koji svoja umetnička interesovanja uspeva da pretoči kroz više raznovrsnih muzičkih izraza. Jedan od njih je i sastav Hašima, koji je 2018. proglašen jednim od 6 najboljih džez sastava u Evropi. Pored toga, Igor je i autor projekta Egor, koji potpuno odudara od Hašime. Ja sam prosto pratio put kojim su išli razni drugi neki umetnici koje volim. I Tarkovski je pravio filmove za bioskop, dakle nije pravio avangardne neke filmove koji se gledaju po kućama, nego svi su, uvek svaki umetnik ima težnju da nađe svoju publiku. I ja i dalje smatram da je tražim. I tražit će verovatno i kasnije u nekim novim svojim fazama koje će uslediti. Trap sam odabrao prosto jer mi se čini da tu postoji određeni potencijal za mene kao umetnika da se obratim jednom auditorijumu koji već postoji, jednoj platformi koja već postoji i da pokušam da na neki način učinim još lepšim taj pravac sopstvenim postojanjem i bitisanjem u njemu. Iskušenja mi otkloni. Ahedonizam. Ahedonizam. Da li možda možemo da očekujemo neki moment Egora u Hašimu? Da, da, da. Pa to mi je onako, to će biti interesantno, to će se desiti. I vidjet ćemo kad, ali definitivno je da je to je za mene sve jedna ista priča, samo što se priča na različite načine. Tako da i u mom tome Egor Trap projektu takođe ima jako puno art uticaja sa te strane, od Kanye Westa, Drake-a i ne znam, cele te trap scene. I domaći neki treperi su mi sasvim inspirativni, i Cobi i cela naša scena ima stvarno okej stvari. Ja nemam odnos prema tome da je to nešto loše. Mislim, ako je nešto loše, onda evo, ja ću da dođem da dam nešto dobro. Tako da, mislim da se sistem menja iznutra, a spoljna kritika neće rešiti tu ništa. Neka kažu da sam neću šike, neću lobe. Što se Egora tiče, tu je prisutan taj jedan infantilni moment koji može da se poveže i sa teorijom egoa od Freuda, pa je to kao neki moj id, neki unutrašnji poriv detinjasti, zašto nosim medice na patikama, zašto sam u meda jakni. To je eto taj neki deo mene, a Hašima je neki drugi deo mene, mnogo melanholičniji i onako prosto
nekako meditativni. Tako da simboli se pojavljuju određeni, vidjet ćemo još će to sve da traje. Još treba i u stvari da se razviju, ali jezik simbola je univerzalan i vrlo važan. Mislim da uspostavljanjem simbola možemo da na bolji način pošaljemo neku poruku i da sam sadržaj umetnički bolje prenesemo na publiku, što je najvažnije. Meni je najvažnija publika. Meni je od prvog koncerta Hašime vrlo bio važan vizualni moment, jer mislim da je on neodvojiv u 21. veku stvarno. I onda sam takođe prosto našao uz put ljude koji se razumeju sa mnom i koji osjećaju da mogu u saradnji sa mnom da iskažu nešto što nisu. To se i desilo pre svega najviše u saradnji sa Lanom Pavkov, koja je veoma talentovana, fenomenalna režiserka koja je režirala dva spota za Egor projekat. I s druge strane, u Hašimi sarađivao sam sa Lazarom Bogdanovićem i Lazarom Bodrožom, koji su dosta prisutni na našoj sceni i dao sam im jednostavno potpunu slobodu da ljudi na 16 mm snime nešto što ih inspiriše. Ja sam tu samo bio supervizor i na neki način producent i oni su ispunili ta očekivanja na izuzetan način. Gledali ste Bunt, a gledajte nas ponovo i sledeće srede premijerno na drugom programu RTS-a. Reprize su četvrtkom i petkom na RTS-u 3 i kanalu Muzika. Pratite nas i na društvenim mrežama, na našim stranicama na Facebooku i Instagramu, kao i na zvaničnom YouTube kanalu emisija Bunt. Vidimo se sledeće srede. Ćao!